Ako je kod vakcinisanja jedno, recimo, na 100.000 vakcinisane dece imalo neku komplikaciju, a komplikacije mogu da budu ili anafilaktički šok koji se događa još za vreme prijema vakcine i to najčešće na substancu u kojoj je rastvoren antigen, ili ako se dogodi kao postvakcinalna reakcija nešto poput encefalita ili znači tih težih oboljenja, onda je to stvarno težak jedan problem za tu porodicu, ali ako je to pojava koja ide jedan na recimo 100.000 vakcinisanih do čak 1.000.000 vakcinisane dece za polio, i ako imate na 1.000 obolele dece od tih istih bolesti smrtnost od 10-15%, onda mislim da je stvarno beznačajno diskutovati o tome da li je vakcina korisna ili štetna. Korisna jeste, ali postoje deca koja ili se ne mogu odmah da prepoznaju da su imunološki deficijentna, koja će malo drugačije da odreaguju, možda čak i sa eto nekom komplikacijom, ali to je izuzetno retka pojava kod vakcinisane dece. Za razliku od komplikacija gde posle oboljevanja kod dečije paralize dete preživi, ali ostane znači u invalidskim kolicima za ceo život, ili posle ovih drugih bolesti ako preživi morbile pa dobije encefalitis, onda takođe ima neurološke traume za ceo život. O zauškama kod dečkića svi znamo da može da postanu sterilni posle toga. Tako da, treba, kažem, izvagati, i ja nikad nisam za to da pošto poto mora svako dete da se vakciniše. Treba vakcinisati svu decu, ali prema onome šta iz kartona lekar može da vidi, šta u razgovoru sa roditeljima vidi, ali bih apelovala na roditelje da malo više veruju svom izabranom lekaru, a manje da se zbunjuju čitajući na internetu ko je šta rekao i zbog čega je to tako.